ću da otvorim Cupcake Princess Special Edition Wedding. I sada ću početi od ovoga. Imaju mnogo dobre mirise. Baš su dobri i baš lepi. Ovaj sigurno ima miris. Baš su lepe. I sada ćemo da vidimo šta ima unutra. Baš su lepe. Da vidimo kako izgleda. Baš je lepa. I evo je njena venčanica. I vidite kako je lepa. Ima žutu haljinu, ogrlicu, žute ruže i baš lepu i mekanu kosu. I našminkana. I stavit ću joj sada kapicu. I daj da je pomirišemo. Miriše na limun. I ovo jeste limun. Čekaj da je namesti kapicu. I evo je. I sada ćemo da otvorimo drugu. Ovu. I jedva čekam da znam šta ima u ovoj. I evo je. Baš je lepa. Evo je. Čekaj da je namestim haljinicu. I evo je. Ima baš lepu haljinu, lepu kosu, crvene ruže i ogrlicu. Ima baš lepu brown kosu i šminku. Da pomirišemo je. Miriše na grožđe. Ovo je grožđe. I ako hoćete da je vratite, onda samo je stavite ovako. Ovako, vratite i stavite njenu kapicu. Čekaj da je vratimo normalno. I da je stavim kapicu. I evo je. I sada ćemo da otvorimo ove malene. Ova ne znam kakve su, ali mnogo su male. Iste su, samo što su male. Prvo ćemo da otvorimo ovu. Baš su male. Slatke. Evo je. Sad ću da je izvadim. I evo je. Ima baš lepu mekanu kosu, roze majicu i crnu haljinicu. I evo ona ima šeširić. I evo je. Čekajte da je. I evo je. I sada ćemo da uradimo drugu. Isto je mala kao što je ona. I čekajte, nisam pomirisala miris. Na karamelu. Ona ima lepu kosu, plavo roze majicu
i žutu haljinicu. Ona miriše na limun. I sada ću joj staviti ovu kapicu. I evo je. I sada ću da uzmem treću. I sad ću da je otvorim. I evo je, ima ljubičastu roze majicu, lepu kosu i roze haljinicu. I sad ću da stavim njen šešir. I evo je. I sad ću da otvorim nju. Baš izgleda veliko. I sad ćemo da je otvorimo. Wow! Izgleda baš lijepo. I ona ima plavu haljinu, ogrlicu, plave ruže i zelenu trapkicu i žutu kosu. Sad ću ja stavim nje. Izvinite zbog tehničke greške, ostala nam je samo još jedna. I ona ima belu haljinu, crvene ruže, zelenu travu, ogrlicu i šminku. I lepu kosu koja može da se čuše. Lepo miriše. Miriše na karamelu. Sada ćemo je staviti šeširić. I evo je, baš je lepa. Moj video i ovo su moje princeze Cupcakes Special Edition wedding, and thank you for watching. Give this video a thumbs up and subscribe. Bye!